kao što smo rekli, Vaskrs se slavi tri dana, pa su u kalendaru Srpske pravoslavne crkve crvenim slovom obeleženi i današnji vaskršnji ponedeljak i sutrašnji vaskršnji utorak. Vaskršnim ponedeljkom započinje takozvana svetla nedelja, koja se smatra produžetkom Vaskrsa. Vrlo je raširen i naziv Bela nedelja, raspada u takozvane trapave sedmice, tokom kojih se ne poste ni sreda ni petak. Danas je i Đurđevdan, jedna od najčešćih slava u Srbiji, i na sva tri dana ili na Đurđevdan Svetog Georgija se praktikuju razni običaji i bogosloženja, a najpoznatije, kao što znate, kucanje jajima i pozdrav Hristos Vaskrese, kojim se pozdravljamo narednih 40 dana. Ali više o običajima govorimo sa predsjednicom Udruženja Kruna iz Niške Banje, Danijelom Petković. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našla. I Hristos Vaskrese. I Hristos Vaskrese. Vaistinu Vaskrese. Evo, čuli smo da postoje razni običaji. Spomenuli smo kucanje jajima. Evo, videli smo u opštini Pantele imaju i uskršnjak sa oceta, u gradskoj opštini Crveni krst. Bilo je dosta slavlja u Donjoj Trnavi. A kako se slavilo u Niškoj Banji? U Niškoj Banji mi smo se družili malo sa građanima, malo smo podelili jaja, malo smo ovako dečicu mazali onim crvenim jajetom po braščićima, nosiću, da budu zdravi, veseli i da ih, eto, to crveno jaje čuva cele godine. Evo, kaže se sad da su običaji različiti, zavisno od regiona, da je regiona. Kad smo se pripremile za ovaj razgovor, spomenuli smo Vojvodinu i momke koji fijakerima idu, obilaze devojke. Znate nešto o tom običaju i kakav se kod nas? E, kod nas je, Đurđevda, ovako, kažu ono, kad dođe Đurđevdan, sve je postalo lepše, lakše i tako. Eto, u našem kraju, to ispod Suve planine, praznik posvećen cveću, mladosti, nekako probudilo se proleće, procvetalo cveće. A sad su i Uskrs i Đurđevdan zajedno, pa se možda i mešaju običaji. Slučajno se pogodilo Uskrs i Đurđevdan jedno za drugo. Međutim, jedan zaboravljeni srpski stari običaj, to se možda naši stariji sugrađani koji potiču tako sa planina i čije poreklo selo i to taj stočarski kraj sećaju toga, u oči Đurđevdana je muzi grudva. Domaćini koji su čuvali stada, njihove supruge, ćerke, majke, mesile su okruglu pogaču sa rupicom u sredini i oko te rupice se stavljao venčić ispleten od cveća koje inače stado pase po livadi, znači maslačak, mleč, zvezdan, ta neka trava, detelina, slatka, da mleko bude kvalitetno, da ga bude dosta u izobilju. Eto tako, mlečnosti ovaca i brojnosti jagnjadi je posvećen taj praznik. Stavi se na činiju i ovčice se teraju kroz strugu. Struga je ulaz u taj njihov tor gde one inače spavaju i splete se venac od pavita, od trave, od ponekog cveta ovako na ulaz gde će one da prođu. Tu domaćica sedi sa onim vedrom u kojem muze mleko i muze kroz tu pogaču i kroz taj venčić. Znači, te večeri se sve ovčice, kozice promuzu. To je u stvari promuzivanje. A da li znate da li iko to radi, sinoć? Je li imate neke zapise? Verovatno da. Jer ja se sećam, moje bake, oni su imali mnogo ovaca. Mi smo se radovali kad vidimo ono mesitu pogaču. I onda muze. Bilo ih je mnogo. Sve kroz to cveće, kroz taj venčić. I na kraju, kad se završi, tu pogaču podeli ovčicama da je pojedu. Ona je onako natopljena malo onim mlekom koje prska od muže i od svega. I tu pogaču pojedu ovčice i onda to je njihova blagodet da cele godine daju puno mleka, da budu prvo zdrave, da bude puno jagnjadi. Eto, to je simbolično.
Noć u oči Đurđevdana, to kažu, to je čarobna noć. Devojke pre zore ustaju belim košuljama, idu na izvor, na potok da se umiju, da nakvase kosu za zdravlje, za lepotu, za snažnost. E sad momci iskoriste naravno to njihovo kupanje, umivanje, pa vire tamo negde iza grma, iza drveta, pa ih malo prskaju. I tu su se naravno rađale simpatije, započinjale neke ljubavi. I na jesen budu svadbe, obično to tako. I svi kažu sve što se dešava, dešava se u tom intervalu od Đurđevdana do Mitrovdana. Čak su i sluge iz siromašnih sela, iz tako nekih porodica gde nije bilo tako toliko posla. Nije bilo bogato. Nije bilo bogato. Išli u bogatim porodicama, u bogatim selima i krajevima, počinjali svoje službovanje, slugovanje na Đurđevdan. Obično je to praznik gde se gazdi, moćni ljudi i uopšte narod okupi oko crkve. Ti momci, potencijalni radnici, ja ne volim da kažem sluge, ali tada su se tako zvali, dođu tu oko crkve i onda tu traže posao. Budući poslodavci... I došli novi momci u sela, tako? Budući poslodavci biraju one jače, snažnije, koje mogu bolje da rade, vode ih svojoj kući i tako počinje službovanje do Mitrovdana, jer kreće leto, kreće... Pa da, kažu se da je Đurđevdan vreme, odnosno dan kada se spajaju, koja je leto. Ima i leto, momci i devojke, sunce, nadvlada oblake i tako. E sad, ima sličan običaj na sam dan Uskrsa, isto se veruje da treba da ustanemo rano i da se umijemo vodom u kojoj je bio potopljen dren ili bosiljak, da bismo bili zdravi. Evo sad, pošto su poklopljeni praznici, evo, spomenuli smo da je isto lekovito bilje za Đurđevdan se prave venčići, je li tako, koji se nose isto zbog zdravlja. Eto, samo sunce, samo proleće, leto donosi tako malo zdraviji život. I u toj simbolici verovatno ima nečeg istinitog. Ako su naši preci, to je naše nematerijalno bogatstvo, jer mi od predaka nasleđujemo običaje, korene i slavu. Evo, znamo da je, evo, spomenuli smo da je sad Đurđevdan u stvari bio praznik stočara, ali to je i dan i slava Roma, je li tako? Da, da, to je tradicionalno. I tu sad ima posebnih običaja. Tradicionalno, ja evo koristim priliku da svim svojim prijateljima širom sveta romske nacionalnosti i naravno onima koji nisu Romi, a Đurđevdan slave kao krsnu slavu, čestitam i slavu i praznik da u zdravlju, slozi i veselju proslave ovaj dan i da ima ono što kažu sve zdravo i ide napredica od Đurđevdana. Evo, ja sad sam pronašla još jedan običaj da se na Đurđevdan seku vrbe i da se onda one stavljaju na kuće. Deca uglavnom dolaze uveče i skidaju te venčiće. Venac ukraden sa devojčine kuće simboliše to da onaj koji ga ukrade jednog dana može da postane njen budući muž. Je li ima tako nešto i u našem kraju? Ne. Nema. Ali po čemu smo mi specifični? Mi smo specifični po tim venčićima, po tom prskanju hladnom vodom u reci. Eto, tim početkom, što kažu ono, jagnje Đurđevče i sa one pogače, znači venčić se skine, stavi se prvom jagnjetu koje se te godine ojagnjelo na vrat, a pogača se podeli ovcama i... Dobro, ali imate vi nekada neke manifestacije koje oživljavaju sve te običaje. Dobro, sada recimo za Đurđevdan niste imali neke posebne akcije, ali znamo da kad je Cveto Jorgovan da tada isto promovišete proleće na neki način i oživljavate. Da, to je simbolično dolazak proleća i na neki način
početak turističke sezone u Niškoj banji. Manifestacija Kad zamirišu jorgovani, evo punih 21 godinu, čak i u koroni nismo stali. U to vreme je bio zabranjen izlazak, ali mi smo online odradili i bilo je iz celog sveta, jer deci je posvećena pre svega ta priča. Deca su slala crteže, pesme na temu jorgovan, slali su sličice, devojčica, misice jorgovana. Prelepo je bilo i tada. A inače, znači, deca osnovnoškolskog uzrasta do 15 godina pišu stihove na temu jorgovan, crtaju na temu jorgovan. Jako interesantna je radionica slikanja u prirodi. Na licu mesta, na travici, onda u banji, prelepo je na onom zelenilu sa priborom za crtanje, dođu i to se posebno ocenjuje i vrednuje profesori, nastavnici likovnog, zaista onako obrate pažnju. Devojčice godinu dana žive za taj dan. Morali smo još jednu kategoriju, one najmanje pokupe sve simpatije žirija i onda... Ali to je način da deca uče, ili tako? Pa, da. Jer danas dosta se zaboravlja. Vi se dosta trudite kao udruženje i pišete, kako ste rekli, pravite rečnik. Da, rečnik, evo još malo i bit će gotov, ja ga stalno najavljujem. Rečnik narodnih običaja? Ili kako to? Rečnik sa staroniškog jezika koji polako umire i žao mi je što ovo što gledamo na filmovima što uopšte nisu pravilno i to nije onaj staroniški nego je nekako modifikovan. To je naš maternji jezik. Mi smo rasli uz taj jezik i zaista ja ne bih dozvolila da on umre. Stavit ću ga na papir i ostavit ću ga nekim budućim pokoljenjima sa staroniškog na književni. Što se toga tiče, Kruna u svom sastavu, evo već 16 godina, ima i amatersko pozorište, Kruna teatar, gde mi radimo, eto ja sam se trudila da napišem tekstove, mašti na volju, šta je bilo sa zonom posle, šta se tu dešavalo kad je Mane ojačao kao veliki gazda, pa je malo voleo da švrlja, pa se tu zona je kao svaka nišlika, svaka žena malo bila ljubomora, pa se malo vrati tati, pa se opet vrati tamo, pa šta je bilo sa Ivkom, je li on na kraju dobio dete svog naslednika, šta su radili ovi njegovi pajtaši sa Kalčom, sa gdje je na kraju završio Čapa. A odakle crpite te informacije? Je li to samo mašta? Ne, nije mašta. Ne, to mam posla. To su neki zapisi. Ja se malo bavim tim etnoistraživanjem korena naših naroda. Što dublje, što starije informacije, zapisi. Zaista puno treba tu posla, ali ne, to vam posla mašti na volju, pa... Pa dobro, mislim, možda nešto da se možda jeste. Ali ovo treba ostaviti neke činjenice, ono što je stvarno bilo. I budućim pokoljenjima. Naravno, budućim pokoljenjima, da i oni nastave. A kroz Kruna teatar mi radimo jednu mnogo lepu stvar, ja kažem, i humana i lepa. Imamo saradnju sa udruženjem reumatičara, sa udruženjem osoba sa invaliditetom, sve vrste invaliditeta, da ih socijalizujemo, da ih onako psihološki osnažimo, da su oni potrebni ovom društvu, da oni mogu sve, da mogu prelepo da glume. Znači, sve se prilagođava njihovim mogućnostima, da mogu lepo da pišu, da mogu da slikaju. Evo imamo Tatjanu Tajči-Petrović koja je prelepo slika, koja predivno glumi. Ona je i naša počasna planica. I to će biti aktivnosti sad tokom leta, ali tako? Da, pa oni su aktivni. Cele godine mi sarađujemo, najviše ovako online, da ih ne maltretiramo, ali su tu uvek sa nama. I naravno, aktivno smo Kruna kao udruženje uključene i kroz Banjsko leto i kroz sve te manifestacije dok ne dođe naš etno sajam, znači prvi vikend u septembru, 6. 7. i 8. septembar ove godine, etno susreti u Niškoj banji gde dođe preko 130 udruženja iz cele Srbije i regiona.
U pet disciplina je takmičarskog karaktera, u okviru etnosajma je i folklorijada, festival folklora, koji dva dana traje. Interesovanje, znači, mesta iz godine za štandove, godine se veće, da. Da, su već malte nepopunjena. Folkloraši se prijavljuju baš ono u jeku. Sve će to biti, ja mislim, do kraja maja. Ali imate nekada neke manifestacije koje promovišu, recimo, stare slatkiše ili stara jela? Upravo o tome, to sam htjela, tih pet disciplina. Tema je košulja bela. Put bele košulje od rođenja pa do smrti. Znači, tematski to obrađujemo u dve discipline. Ono trgnuto od zaborava, što starija, ručno rađena, tkana, vezena, šivena. Je li ima ko to uopšte da radi? Ima, verujte, toliko košulje. To je sačuvano. A ima druga kategorija, košulja bela, ručno vezena, naravno, ali savremena. Mi toliko imamo prijavljenih košulja na etnosajmu. Dobro, to je lepa vest. Da je to, znači, neverovatno koliko žene žele da prikažu to svoje umeće. Jer ja kažem, sve što nam se dešava, najbitnije u životu, dešava se u košulji beloj. Od rođenja do sudnjeg dana. Tako da, eto, to je naš nekako zaštitni znak, a osim toga tu je i domaća radinost i stari zanati, pa oni najbolji ponesu to prvo, drugo i treće mesto na nagradu. Nacionalna kuhinja, inovativna zimnica, starinski kolači sutradan. Sve je zastupljeno. Zaista je sve zastupljeno. Ja sam bila prošle godine, dosta toga sam i probala. Bilo je i zanimljivih stvari, i ljuto slatkih. Naravno, tu i cveće. Što kažete, mašta može svašta. Tu su i dekoracije. Imamo deda Čedu koji ima 92 godine, koji je opančar, košušar. On je naš počasni muški član. Ali uglavnom su to žene. Uglavnom su žene i raspon mog članstva, ja stalno to ističem i ponosim se, osim deda Čede, moja najstarija članica je 30. godište, a najmlađa 2005. To je dobra vest. Sve više mlađih žena se uključuje u krunu, vidi sebe, ima sluha za ono što mi radimo, jer satisfakcija da je to putovanjem na razne sajmove, na razne izložbe, stiču se prijateljstva, razmenjuju se iskustva. I radi se glavna misija, prenosi se sve to sa kolena na koleno. I prenosi se s kolena na koleno. Žene, eto, tu mogu i da plasiraju svoje proizvode, da ugovore nešto po poručbini da urade i tako. Tako da, verovatno ih ne bi bilo 50 skoro da im nije lepo u kruni. Dobro, sad Niška banja, tamo topla voda, ima dosta i lekovitog bilja, ali ima oni koji skupljaju bilje? Ima, naravno, imamo par članica koje se baš aktivno bave, koje su položile razne seminare, imaju sertifikate, ne rade to na pamet. Znači, dale su sebe u proučavanju tog lekovitog bilja i zaista su vrlo, vrlo uspešne u tome. Dobro, imate puno posla ovog leta, je li tako? Je li postižete sve, je li možda sad prilike i da pozovemo nove članice? Naravno, vrata krune su otvorena svima. Za sve žene, je li tako? Ne mora da budu samo iz Niša. Taman posla. Kruna se širi na celu Srbiju, tako da svako ko... Jer baš udruženi možete i da menjate i da vidite koje su razlike. Upravo tako, jer što nas je više, tako ćemo lakše ostvariti i svoje ciljeve i raditi neke projekte. Eto, skoro smo u emisiji Znanje i manje najavile Džemaru. Imamo neke planove, ako budemo imali podršku grada i... Mislite, sajam džemova, je li tako? Ne, pravljenja džemova. Pravljenja, kako se pravi? Jer mi smo jedino udruženje koje je davno krenulo da pravi sirup od lipe, domaći sok od lipe. To niko nije pravio. Naravno, u to vreme su nam falila sredstva da patentiramo. Ja se nadam, bit će prilike. To možda bude i zaštitni znak. Zaštitni znak, kako da ne. Geografskog porekla, mislim. Jer banja je puna lipa.
Lipa je jako dobra za respiratorne organe, za ovaj, kako god alergija, ali alergija, kako se ono, klin se klinom izbija. Znači, u tim nekim, naravno u saradnji sa stručnim licima i sa farmaceutima, moglo bi to da bude mnogo dobra priča i zaštitni znak Niške banje, jer... I razvojna šansa za turizam još, jel tako? Naravno, imali smo mi dane lipe i banjski vremeplov, sve to polako pokušavamo da vraćamo sad sve na svoje mesto, malo nas je, kažemo, korona poremetila i sve to u to neko vreme stalo, ali eto, daleko ona bila, a mi idemo dalje da radimo. Dobro, ja vam svakako želim mnogo uspeha i uvek nas zovite kada su takve manifestacije, jer ovako je lepo da pričamo, ali lepše je da se to vidi, da se osjeti i da se proba. Uvek nas lepo pratite, a ja eto da pozovem sve ženice koje su voljne, Krunina vrata su otvorena, dođite da se družimo, da uživamo, da putujemo zajedno, da dočekujemo goste. I da promovišemo Niš i Nišku banju. I upravo sam to htjela da kažem, sve to, mi imamo zaista izuzetno veliku podršku gradske opštine Niška banja i grada Niša, turističke organizacije grada Niša. Podrška je zaista maksimalna, ništa to ne bismo mi mogli bez njih. I eto, znači, ideja i volje ima. Sad samo ima da radimo. Ima volje, ima ideje, ima podrške, samo rad i da tako i da volimo svoj kraj, al tako. I naravno, cela, mislim, da zaokružimo priču, što bolje upakovati turistički proizvod grada Niša, naročito Niške banje kao turističko mesto. Ali vi sve to radite mesta. Iz ljubavi. Osta. Sve radimo iz ljubavi. Volontiramo, eto, 21 godinu Kruna postoji i trudimo se da Nišku banju u što boljem svetlu predstavimo kao turističko mesto. Tu našu ponudu, sve ono što može lepo da se vidi, da se doživi, da se pojede, da se proba, da se vidi, jer mi imamo 4 manastira, 2 klizu, izuzetno smo, ja kažem, možda nismo još uvek najlepša, ali smo zasigurno najpoznatija banja u svetu. Nas je pesma na svim kontinentima odnela. Sa prepoznatljivima. Izraelci, tamo neki u Africi pevaju Niska banja, topa voda, nemaju pojma ni, oni Srbiju i Siriju mešaju, ali znaju da pevaju i da igraju Nišku banju. Tako da, zaista u celom svetu mi smo najpoznatija. Hvala vam puno. Hvala vam puno na ovom gostovanju. E sad mi ćemo pesmom i da završimo, ali pošto je Đurđevdan, slušamo Đurđevdan i malo reklama, a onda predstavljamo mlade naučnike Srbije.